vlast, čovek koji je u vlasti, čovek koji ima vlast nad državom, nad velikim preduzećem, nad narodom, koje sposobnosti i kakvu volju čovek treba da ima da bi bio sposoban da, da vlada, eto, nad, recimo, državom, nad narodom? Pa o tome smo govorili kad smo govorili tamo o volji u onoj emisiji i o želji. Znači, svako može da radi neki posao iz različitih pobuda. Neko može, neko hoće da bude vlast da bi ga ljudi cenili, da bi ga ljudi uvažavali, da bi mu ljudi aplaudirali, da bi on ušao u istoriju kao vladar države. Znači, ovaj, iz pogrešnih pobuda. Neko može da napravi pakt sa međunarodnim kriminalcima i da kaže, vidi, narod je stoka, mi imamo stručnjake, psihologe, kako se manipuliše sa narodom, razumeš, bolje da ih držimo pod drogama nego da ih držimo u lancima, hoćeš da budeš, da vodiš državu po tim uslovima, mi vladamo svetom, ovaj kaže, hoće. Postoje, to je još jedna opcija. Sledeća opcija je da čovek koji je patriota, koji voli svoj narod, koji želi ljudima da pomogne, shvati kako ovaj svet funkcioniše. Možda on krene u početku istina, pravda, moral, ovo, ono. Međutim, kroz bavljanje politikom, on vidi kako funkcioniše svetski sistem. I da ne može onda isteruje pravdu. I da on kao vladar ima limitirane, vrlo uske mogućnosti šta može da radi. Ovo potpuno razumem, zato što sam i sam bio vođa jedne, ali kažemo, građanske inicijative ovde i predvodio proteste, pokušao da sprovedem, ajde kažemo, nekakvu... Da isteruješ pravdu, tako. Da, da. I onda ti vidiš kako sistem funkcioniše, kako je to korumpirano, kako funkcioniše narod, da narod ne interesuje ništa što je vezano sa moralom, uglavnom ih interesuje njihove sebične želje, učlanjuju se u stranke da bi se zaposlili i tako dalje i tako dalje. Naravno, ovi koji su, kojima je stalo do morala, oni se uglavnom razočaraju i napuste, a postoje neki kojima je stalo do morala i kažu, vidi, jeste to žabokrečina, demokratija, ali šta je tu je, hajde da u ovoj žabokrečini koja se zove demokratija, da se mi tu organizujemo, koji kapiramo kako sistem funkcioniše i da tu pokušamo da izvučemo maksimum za sebe, za svoje porodice i za svoj narod, bolje da mi vladamo državom u demokratiji nego da dođu neki polupanci i da nas sve razvale i odvale i da budemo kao Evropska unija. Razumeš? Tako da postoje različite pobude iz kojih neko ulazi da se bavi politikom. Ja znam ljude koji se bave sportom, koji vide šta je sport, da je to žabokrečina. Kaže, Miroljube, ja se bavim fudbalom jer nemam ništa bolje, ne znam ništa drugo da radim. Evo da ovde na fudbalu uzem neku paru, ono, muka mi je od fudbala, ali da uzem neku paru, razumeš, i da posle ne znam nešto pokrenem da radim, da ne moram da živim kod roditelja. I ja to razumem. Tako se ljudi bave neki politikom, tako, to je moje mišljenje vezano za ljude koji trenutno vode, mislim, vode državu Srbiju, da su oni ušli u politiku iz tog razloga. Znači, daj da spasimo šta se spasti može u žabokrečini demokratije, to vidimo po tome da je Srbija ubedljivo najliberalnija zemlja na svetu kada su u pitanju ove restriktivne mere. Znači, daj da mi tu pokušamo da spasimo koliko možemo da spasimo u potpuno nepovoljnim uslovima demokratije. Ovaj, i to ti je kao ono kad je za vreme Drugog svetskog rata, kad je Toma Maksimović bio u vladi nacionalnog spasa Srbije, koje je prevodio Milan Nedić, znači, spašavao da spašava izbjeglice iz NDH. Znači, daj da spasimo šta se spasti može. Znači, neću ja sad se bavim ovde da pronalazim mane Milanu Nediću i ovima, daj da spasim šta se spasti može. Razumeš? Znači, u nenormalnim uslovima postoje političari koji ulaze u tu žabokrečinu demokratije da budu vladari, ali on to su limitirani vladari. Vladari su oni koji vode svetske tokove.
I oni ako kažu, razumeš da je čovjek nastao od majmuna, nastao od majmuna. Ako oni kažu gej parada, gej parada. Ako oni kažu pandemija, pandemija. Ne možeš ti da kažeš nije pandemija, a ti si predsjednik države ili vodiš državu. Znači oni šta kažu, to je. Jasno, jasno. To je priča. I onda tu postoje ljudi koji se bave, koji kažu, koji stvarno u to veruju. I da smo nastali od majmuna i u gej parade i ovo, sve veruju. A postoje oni koji znaju da je to prevara. Holi, narod je stoka, daj da mi s njima manipulišemo. I postoje oni koji kažu, jeste prevare, jeste ovo, ali daj da vidimo šta mi možemo uradimo da spasimo narod, da spasimo ljude. Znači, tako da postoje različiti pobude zbog kojih se ljudi bave politikom i žele da dođu na vlast. A recite mi, šta mislite o tome da ljudi koji su na vlasti imaju veću odgovornost, to se vidi. Imaju veću odgovornost i pred sobom, i pred ljudima, i pred Bogom, naravno. Jer utiču na, u izvesnoj meri utiču na ljudske sudbine. Ljudi, od onih ljudi nad kojima vladaju. Zapravo, ja nekako, mi se to čini da je sve to u nekoj korelaciji. Gospod je dopustio da jedni upravljaju drugima. Ovi su u takvom duhovnom stanju da ovi koji vladaju njima, zapravo, ajde kažemo, nemoralna vlast dolazi nemoralnim ljudima. Znači, sa razlogom se to dešava. Ali, ono što mene zanima, ljudi koji imaju visoku, ajde kažemo, moć i koji su u vlasti, imaju veću odgovornost, ok, ali da li oni moraju da imaju određene sposobnosti, na primjer, da se prilikom gubitka njihovih materijalnih stvari, ili možda intelektualnih, ili duhovnih, ili kad im se nanese nepravda, kada im se dese neke životne neprilike ili zdravstveni problemi ili kakva god neprilika bila životna, da li su to ljudi koji sa lakoćom to podnesu, koji se ne ljute, koji se ne ostaju ozlojeđeni, ne tuguju, ne muči ih depresija i tako dalje, nego imaju to, ajde kažemo, duhovnu snagu da s lakoćom podnose životne neprilike. Da li je to tačno i kakvo vi mišljenje imate o tome? Najteža stvar u životu je raditi sa ljudima. To nema ništa teže od toga. Ja znam preduzeća u kojima na šalteru oni koji rade sa ljudima rade samo 6 meseci. I posle 6 meseci vlasnik preduzeća i sklanja sa tog radnog mesta na neko drugo radno mesto. Jer raditi sa ljudima duže od 6 meseci, on tako narušava zdravlje svog radnika. I onda ga pošle tamo negde gde nema posla sa ljudima. Radi neki posao tamo u magazinu ili na nekom drugom radnom mestu, u kancelariji, šta ja znam. Da. Tako da nema teže stvari nego raditi sa ljudima. Neko ko je na vlasti, to je neko ko ima posla sa ljudima. To je ubedljivo najteži posao. To možda radi samo neko ko ima mnogo jak želudac, u duhovnom smislu. Nije samo što on radi sa ljudima ovde, sa polupancima u svojoj stranci, sa ovim svojim ministrima, tu ima svakakih. Ima tu ljudi koji su mu lojalni, s kojima je prijatelj, ali ima i neki koji su predstavnici određenih uticanih međunarodnih grupa koje mora tu da trpi. Čovjek koji je na vlasti mora da se susreće sa belosvetskim dijabolicima. Zamisli, predsjednik Srbije treba da se susreće tamo sa Clintonom, sa Schroederom, sa Angelom Merkel i sa ovim tupavcima. To je, brate, mislim, bolje da biju nego da pričaju. Svi ti dijabolici, oni koji su bombardovali Srbiju, koji ovo. I on mora, znaš kakav on mora da ima želost da s njim bude ljubazan, da ovo da on. I sigurno da takvi ljudi koji uspevaju da funkcionišu sa ljudima, sve fino, da su to ljudi koji stvarno imaju jak želudac, koji imaju jak karakter, jaku volju. Znači, Bog ih je baš dizajnirao i oni su naravno radili na tome da se osposobe u tom smeru.
Ali to su isto ljudi koji koji su emotivni, koji imaju sve osjećaje. Oni su izgradili svoj karakter da mogu da istrpe ljude da ovo zbog višeg cilja. To je pitanje izgradnje karaktera. Ali kad ti napadneš njihovu decu, razumeš? Evo sad su napali, razumeš, sina predsjednika države, što je on sačekao na granici kapetana Dragana kad je ovaj izašao iz zatvora. Razumeš, on došao predsjednikov sin i sačekao ga i razumeš, oni su skupili tu neku donaciju, navijači, prijatelji, on skupili, ne znam, neke pare. Bili su tu neki biznismeni, ovo, ono. Skupili su neke pare da dočekaju kapetana Dragana i obezbedili mu neki stan da ima gde da dođe i neki auto, razumeš, nisu mu kupili Lamborghini ko što je kupio moj rođak Luka Dončić od 500.000 evra. Kupili su mu neki autić, ne znam ni koji autić su mu kupili. Stan od 45 kvadrata mu kupili. Razumeš? To su sitne pare. Razumeš, to su oni skupili, pa više se para skupi kad neko dete bolesno pa treba da ide u Barcelonu na operaciju, ovo ono. Ovo što su oni skupili za kapetana Dragana, to su sitne pare. I sad su oni krenuli, oni napadaju predsjednika države preko dece. Znači, oni njega napadaju. Naravno, i ti vidiš po njegovim izjavama da to njega pogađa. Znači, nije on, razumeš, od kamena, bez emocija i ti s njim možeš da mu napadaš decu, kod nje, razumeš. Poleti, naprimjer, kapetan Dragan traži da se radi rekonstrukcija, to je tražio i Zvezdan Jovanović, koji je optužen da je navodno ubio Zorana Đinđića. Oni kad su, Zvezdan Jovanović kaže, i traži se rekonstrukcija, da kada je, Zvezdan Jovanović kaže da kada su ga uhapsili, oni su pred njega stavili izjavu koju on treba da potpiše. I pokazali su mu sliku njegove porodice. I rekli, ako ovde ne potpišeš, pobićemo ti familiju, pobićemo ti ženu i decu. I to je strategija koju su koristili u vreme Staljina. Razumeš? Znači, oni te uhvate, vidi, ovako ćeš da robijaš, potpišeš, robijaš, ostaće ti porodica živa. Ako ne potpišeš, ubićemo i tebe i porodicu. Izvoli. Ili ćemo da ti ubijemo porodicu, a ti ćeš da robiješ. Znači, nećeš da potpišeš, ideš na robiju ili ćemo te ubiju, možda radimo s tom što hoćeš. I to je bila situacija sa Zvezdan Jovanovićem, kako kaže Zvezdan Jovanović. I kapetan Dragan traži, znači oni idu da napadaju decu. Oni preko dece idu da te... Viš ti šta su radili, na primjer, nacisti na prostorima Srbije i Austro-Ugari, Austro-Ugarska vojska, za vreme Prvog svjetskog rata. Ti napadneš njihove vojnike, oni ulete i pobiju ti familiju. Evo, zadnja informacija koja mi je ostala u sjećanju je kada je desna ruka popa Momčila Đujića, vojvode popa Momčila Đujića, koji je podigao ustanak protiv ustaških koljača. Znači, njegova desna ruka je bio jedan Hrvat koji iz Splita, koji se zvao Marin Stude. Komunisti kad su uleteli posle, kada je Crvena armija ušla u Jugoslaviju, komunisti su uleteli u Split i pobili su celu familiju tog Marina Studea. Znači, on ti ubija decu. On ti ubija familiju. Razumeš? Da. I kad on tebe hoće da povredi, ne može predsjednik države da bude, ili taj koji je na vlasti, da bude imun kad mu napadaju decu. Razumeš? On jeste, on lakše podnosi udarce jer ima posla s ljudima. Ali on je emotivno vezan možda više nego drugi. Jer on se žrtvuje, razumeš, za otadžbinu, za porodicu, neće da napadaju decu predsednika Nemačke ili predsednika Francuske ili Španije. Šta ima njega napadaju kad su oni legli na rudo, oni ne pružaju nikav otpor na ovom svetskom poretku. Ali bitka se vodi u Srbiji, bitka se vodi u Rusiji i bitka se vodi u Izraelu. To su države koje još nisu pokorene. Amerika je već legla na rudu, tu i tamo, i u Americi se, Amerika je, se satanizuje globalno. Ali to su zemlje, ove četiri zemlje koje sam nabrao. Srbija, Rusija, Amerika, Izrael. To su zemlje, gde, Belorusija, kad kažem Belorusija, mislim na Rusiju, to je isto. To su zemlje gde su sukobi. Zašto? Zato što tu nisu pokorili i tamo ubijaju i decu i, razumeš, u toj nemilosrnoj borbi.